Ljudi, Kimi sa vama ovde, dobrodošli na moj kanal. Ljudi, u današnjem videu ne radimo ništa specijalno, ništa najviše specijalno. Danas ćemo raditi jedan vlogić, da, kao što vidite, tu se ove sam u sobi sestrinoj. Tu se ove, a ništa danas ne radimo specijalno. Malo ćemo se sporadamo, vidjet ćete jedan dan sa mnom. Sada ću polako krenuti ka školi jer već kasnim. Odlučio sam ovako odjednom da snimim ovaj vlog. Što je spremio sam se, baš sam fancy. Tu su neke papučice. Neke papučice, ne znam, ne mogu gledam s prstu, tu su negde. Tu sam ja. Ljudi, čućemo se, javljamo se vrlo brzo. Ćao svima. Sam hodam po ovoj nevjerojatno velikoj hladnoći i ušići su mi izmrzli jer sam zaboravio ono za uši ono crno i ne znam zašto me svi gledajte, kao što vidite pao je sneg, prvi sneg, sorry nije prvi nego je 71. ali bolje nekada pada snegić, znam što je mnogo hladno. Ljudi, vjerojatno se neću javljati više tako ovako putujem jer stvarno je previše hladno, javljamo se kasno. I došao, napokon sam se vratio, napolju je pre hladno i došao sam tu, u ovoj lepoj i tihoj školici, sad imamo fizičko, stvari nemamo fizičko, tu je sa mnom jedna djevojka. Zamolio bih sve vas koji mene pratite da zapratite i njen kanal koji se zove Marija. Satiramo se. I sada se našminkala za posljednji dan škole i sada je malo lepša. Naravno, moram da budem najlepša. Ali nisam i dalje sam. Ali? Tu su Natka, zvana Jelena, Jeca, Jelica, Jelenka. Ćao! Evo, opet da vidite ovo Mariju, znači ne zaboravite svi subscribe na njen kanal Marija Sortirović, inače šta snimaš? Ti si Sortirović. Ti bre, Marija Sortirović. Sotirović. Marija Sotirović. Marija Sotirović. Inače Marija, šta snimaš na tvom kanalu? Ne znam. Ne znam šta snima na njenom kanalu, ali bitno vi je zapratite, podrška joj znači. A inače ona ne zna šta snima na njenom kanalu. Ne zna šta snima. Nikako. Ne, nikako. Vidimo se. Ljudi moji. Hodam ovom ulicom sa dignutom bradom Buenos Aires, Diego Armando. Javi se Veljko. Imamo novog člana, sad ćemo malo da idemo da pikamo pesa. Malo da pikamo pesa i da molimo Boga da rade. Da, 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 poslije na škole pa ćemo malo se sprdamo sada. Još bit će još bolji vlog, tamo ću snimiti kako punim nekog dečka. Inače sam totalni bot, nob. Sve za PES, sve ukupno, PlayStation 4. Ja pričam. Čekaj da vidimo, Vlada priča s njegovom Kevicom, pozdrav za njegovom Kevicom i za Vladu. I opet se nadam da me čujete, jer stvarno, dolaze zvuci sa svih strane, sa sve strane, sa svih strana. Nemanja se vide, sakri. Što? Što se dogovorimo za Rio? Evo, dogovaramo se za Rio ovako, slobodno. Nemanja, nemanja! Već! Već! Šta ti već? Da li što ti vidite? Ovo moju prostoriju malo. Gdje hodamo, tu je Neca. Ćao Neco. Prolazi kod 29. A opravo da moramo se. Abe, vate, koliko si pomeje pariš? Ja vam 100. Neco, javi se. Neco, javi se Neco. Javi se Neco. Neco, javi se. Kaži čao svima, ja sam Neca. Evo tu neki automobil. Prvo sam završio najnoviju utakmicu protiv ovog ovdje lika koji je završao nebitnim rezultatom, naravno zna se ko je pobedio, još prijemo što da pričamo. Vidite kako je ta fantastična trojka, bez ovog ovdje. Evo, sad svi čute zato što je napeto strasno, igraju 500 dinara. Da, sad ću i ti koji će biti prvi. Ovo je pritiskoče. Ranko, javi se Ranko. Javim se. Ćao svima. Ćao svima. Kakav je tvoj osjećaj pred ovom veoma bitnom utakmicom koju gubiš? Veoma sjajno, ne gubim. Vodiš. Dobro, bubi tvoj. Bubi. Pa, vidi. Vidi. Odličan. Odličan, dobro. Kakav je tvoj osjećaj kad držiš ovakav plav joystick?
super. Šta ti vrzaš, šta smiješ? Ja bi se gledao sve tu. Nemoj bre, Milo. Tu. Na, moram, ne mogu krenuti kameru, ja mogu sve. Abi, kaži još nešto pa da si idemo. Kaži čao. Ćao. Kaži šta radite. Kaži gdje će budu na televizor, da se ne iznenadi. Će budete na televizor. Ne. Inači, kako se zoveš ti? Andreja. Kako se prezivaš? Zlatković, eto, nemoj. Eto, fanovi, moj verni, Andreja Zlatković. Kako se zove moj kekar? Aj, ti se Bubi. Bubi. Bubi, oći mali kekar. Bubi, kaži čao. Čao. Kaži šta radite. Čekaj na mesin kosmar. Na mesin kosmar. Čao, fanovi, nemoj da me smaraš. Aj, ti Andreja. Nemoj da. Ne stavljaju ruku budet. To je magija. Magija Vinksa. Dobra, aj, smorim se. Aj, Simo. E, viš, koliko sam ga smorio, će si doma. Ej, dobro. Evo nas opet! Vraćamo se jače nego ikad. I sad ostajemo sami, jer ovo dvoje... Jer ovo dvoje ljubavnih para idu ljubavnim parom. Još se ne ti daš mi to. Ovo je brata. Brat, uši svi. Brat, brate. Nisi mi ti brate, brate. Nisi mi ti brata, brata. Brata, brata. Viš. Izdenjala, izdenjala će... Treba piti, ja ću pogledaj. Mi odlazimo, evo jedna. Poljubim, brat. Aj, čao. Aj. Kakva nervoza, kakva nervoza! Lava da je, lava. Čekaj, prvo da snimu i ovaj... Pa da je stativ, koliko je ustat? Pegane! Nema da dobro čuje, da. I ostali smo. Da, da ne stoje telefon, ni bol ne vidi, da. Što me? Ako ga, ako je. Da. Evo, evo ga. Kako potez. Što se poniš me malo. Pepe crveni. Sljedeću utakmicu je ja i ovaj Likčina. Kaži mi čao. Kaži čao fanovima. Fanovi. Čao fanovima. Čao fanovima. Vlakarić u novi kontratak. Idem u školu zbog njegov vlog, pa da. Vi vidite. Zvali smo ga Vlada. Zvali smo ga Vlada kontranapad. Jao, Bešunje se nakrenuo. Ajde, nemoj napiljiviš. Kontra, da. Ne ga napiljiviš. Bešunje se nakrenuo. Jao, jao. Kakva akcija. Misli čovjek da smo poludeli. Ah, vlajce, ajde se vidim. Vlada sam malo mnogo izračekio, pa mazimo po koji su. Ne, vlajce. Ne, vlajce, bega baš. U koliko smo počeli? Ne znam. Javljamo se posle. Mislim, malo posle. Sada ja se valjda javljam odmah, ali ja sada idem. Za koliko si pelest? Za 250, 3 sata. Izvini, za 250. 3 sata me glupane. Još dva sata možda smo ovdje, možda malo manje, možda malo više. Ali bitno da Vlada gubi opet. Će da neki gol, će da neki. Kao i uvijek. Će da neki. Ne, nećemo zamerimo, ne. Još jači nego ikad. Malo smo umorili od pesije, odgladnili. Prilično odgladnili i idemo kupimo nešto da ishaslujemo. S kasom. Ti ćeš? Ja sam mrtvo se pesu. I onda pojedemo tamo neku kiflicu. Pa se vraćamo pesu, da idemo da punimo malo pa svijemo kući. Ladno, braće. Nema hladnije. Nema kap. Hladnije od hladnije nema. Kapica. Kapica. Biće u vlogu. Da. Kapica. Kapica, kapica, kapica. To je to. To je to. To je taj krimi rad. Jesam teža krivim rep. Evo, bit ćeš na vlogu, e! Javi se! On se usvaja, iznenadovac, iznenadovac i nemoj za mene. Ne, i Stimuš, za koji, što ću mu kažem? Nemoj za mene, ti Stimuš. Vidi, idem da kupim neku kiflicu pa se javlja malo kasnije, pozdrav. Boj nije, znam da sam vam puno ne ostao da su ja kupio sam neku tu kiflicu. Mogu da prezalogajam, jer smo mrtvi i gladni, mislim ja, a on je mrtav sit. Ako je što se smeš, kaže, kaže nešto. Pa, nemam ništa izjaviti za ovaj show. za ovaj reality show. Reality show. Mada, gost sam danas u ovom vlogu ceo dan, tako da. Da, i vi ako želite još ovakvih vlogova, lupite like na ovaj video. Subscribe, jer mi to puno znači. Sad ulazimo i malo je tamnija slika, ali vraćamo se ovakvu.
Ovako, zamislim. Evo za Rio, najbolja PlayStation igronica. U Vranju. Sad treba vidjeti jedan sad. Jedan sad da vidjeti bez sada. O, malo se osvetli smo, brate. Malo se osvetlilo, da, malo je sunce izašlo. Žutkasti smo, to je majki sa nama ovde i opet ulazimo u neku tamu. Tamu, ali gdje smo, bejmo, mude. Gdje smo? A, daj vam malo pumpicu da vam operamo ruke. A, opet se osvetli smo. Čekamo ulicu da prođe. Što je sa snimak? Sve i u Rio, idemo u školu, što je bilo ostavljeno. Ne be, pa bilo mi je, zvatilo se s tima, on ima blic. Ćemo malo na pumpicu. Da, nešto ga ima prezalo, gajemo malo na pumpicu. O, čao, Maki, sad se vidiš baš lepo. Daj, možda ne puštim. Možda znam kako smo mi mafijaš. Malo se zgrijemo, zdravo, zdravo. Što je pumpica? To smo sada, znači imamo Maki javi se. Ćao, otišao je Maki da nešto radi, da pajki, neću da snimam. Da pajki, ja ćeš malo se odmorim, da pajam ručice, ručice, ručice. Vidi sad Magiju. To je za mozak, da se osuši mozak. A ide sam magiju. Ne, ne, tu će ne, ja sam siromak. Čekaj, imamo magiju upravo završio. Kako? A što je? Za vodu? Da, da je za vodu. Ne, da, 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 ne mu peteš vodu. Nemo što je? Nemo ništa da. Za papirove glupane. Papirove, ja moram se dezinfekcije ruke. Ba, da, nisam cool, to vidite kako se to dezinfekuje rukice. U ženski boli. U ženski, u ženski. Što volam? Kao što vidite, suptnica WC, to je suptnica WC. Te bacite u kantu za otpadke, znači bacite u kantu za otpadke. Jedno primite seljaci, činimo što je ovdje. Teški smo seljaci, ne. Ne, teški smo seljaci, ali ipak. Subskrajujte se na moj kanal. Zato što sada moramo da idemo i ne znam da li ću snimati, pošto nemam svetlo i nisu dobro kvaliteta videoklipovi. Cijel vam je protekao u nečemu, ne znam, imam pojma u čemu, nadam se da se s videoklip, ovaj vlog, vjerojatno ću još snimati, vjerojatno ću malo snimati kada dođem kući. Da, da, malo snimati kada dođem kući, kada koji se prizorica. Evo, ovako se suše ruke. Tako se suše ruke. Suši mozak sada. Mozak už. Ljudi, zamolio da čistimo, ljudi, javljamo se kasnije, boj. Vidite, upravo sam se vratio u kući, mislim u školi nisam ni bio, tek sad sam došao. Nadam se iskreno da mi je stigao laptop kako bi sad ovo mogao odmah da izeditujem. Ako nije, ovaj video ćete vidjeti tek za neki dan. Nisam tamo ni bio ni pogledao da vam je stigao laptop, tek sad sam se sjetio da sam ga odneo na popravku. Ako bude preko 200 lajkova na ovaj video, znači da želite još ovakvih vlogova. I tako da snimat ću još ovakvih vlogova. Do sljedećeg videa, pozdrav!